Prosti, smijem li ući? Zauzeta sam. Da, draga, i ja sam zauzeta s planiranjem tvoje zabave. Ali zašto nas dvije ne bismo otišle na uljepšavanje za tvoj rođendan? Obećajem, osjećat ćeš se kao princeza. Očistit će ti lice, sredit će ti kosu. Ma zaboravit ćeš na zabavu, bez brige, bez brige. Rekla sam da nemam vremena. Da, i ja se recimo ne snalazim s tepisima, ali sam išla na tečaj dizajna interijera 1 semestar. Ali to nije sve. Imam prijateljicu arhitekticu koja se bavi feng shuijem i dehidriranim povrćem, što će tebi sigurno biti totalno ludo. I još nešto, što ćeš ti obući? Zašto ne bi recimo isprobala nekoliko haljina, znaš, da vidimo koji ti od stilova najviše paše? Slušaj, Jade, nemoj se ljutiti, ali ne želim nikakvu zabavu. Ali ljubavi, hajde! Tvoj je rođendan! Bez obzira što si s mojim tatom, nisi mi mama i nemoj se truditi. Voda!